Dragi prijatelji, više od svega cenim ljude koji poštuju svoju reč, ljude koji iza date reči stanu i trudom i radom i obrazom. I za mene reč ima jaču vrednost od ugovora, jer onaj ko lako pogazi svoju reč, taj će pogaziti i svaki ugovor. Obavezao sam se i obavezali smo se da obnovimo ono što je godinama uništavano i čini mi se da smo održali reč. I kao što bi rekao sam Bora, da tim rečima i završim, ako si se uputio prema cilju, i putem počeo da zastajkuješ i kamenjem gađaš svakog psa koji na tebe laje, nikada na cilj nećeš stići. Mi svoj cilj znamo i nikakva prepreka koja nam se ispreči na putu neće nas sprečiti da do njega dođemo. Ova zgrada je jedno dobro svedočanstvo i o našem cilju i o iskrenom trudu i o borbi naroda i ljudi u Vranju. Hvala vam na pažnji, živelo Vranje, živela Srbija. Ovo savremeno zdanje u kome se nalazimo potvrda je da Srbija stvara, da Srbija stvara i brine o svakom gradu i o svakom građaninu. Hvala predsjedniku Aleksandru Vučiću i celoj vladi, na čelu sa premijerkom Anom Brnabić, što su prepoznali značaj pozorišta u Vranju i pomogli nam da dobijemo regionalni centar za kulturu.